Inače, naša želja jeste bila da baš ovi okružni susreti medicinskih sestara po prvi put se održavaju u Pirotu, da mi budemo domaćini. Ove susreti su, kao što je rekla Jadranka, iz dva dana. Sutra očekujemo veliki broj naših saradnika iz drugih predškolskih ustanova širom naše Srbije. Moram da kažem, pošto ovde imamo dosta novih lica i saradnika iz drugih gradova koji su po prvi put ovde kod nas, da samo nekoliko rečenica upoznam sa našom predškolskom ustanovom, da kažem da smo ovog meseca slavili 99 godina postojanja naše ustanove i da smo ponosni na naše godine i na naš rođendan. Inače, predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ima 1400 deteta trenutno, imamo 58 vaspitnih grupa, nismo tako mali, mi smo veliki i sa ponosom to kažem, iz mnogo razloga, jer dosta toga radimo, ne samo u vaspitno-obrazovnom radu, dosta se gradi predškolska ustanova, imamo izuzetnu saradnju sa našom opštinom, što smo posebno zadovoljni i ponosni, i vrtić u kome se nalazimo, on se trenutno renovira, dograđuje i možda smo čak i namerno ovde hteli da održimo ove susrete.